danas je u Kraljevu otvoren, sada već tradicionalni, 15. po redu sajam zapošljavanja. Sajmu prisustvuje 47 poslodavaca sa preko 170 slobodnih radnih mesta. Mislim da je ovo odlična prilika za naše nezaposlene sugrađane da mogu da popričaju sa poslodavcima, da razgovaraju o tome šta je poslodavcima potrebno od različitih veština i znanja, da ostave svoje biografije i nadam se da će posle ovog sajma jedan broj naših sugrađana dobiti posao. Mislim da je Nacionalna služba za zapošljavanje, koja tesno sarađuje sa gradom Kraljevom u organizaciji ovog, kao i prethodnih sajmova za zapošljavanje, učinila značajan korak da poslodavci i nezaposlena lica mogu na jednom mestu da se susretnu lice u lice i da u razgovorima eventualno neko od ovih lica dobije posao. Nadam se da će svih 170 slobodnih mesta posle ovog sajma biti popunjeno i da će isti toliki broj građana Kraljeva moći da bude zadovoljan na taj način što je našao posao.